Ja sam iz poplavljenog područja i danas ovde uspravno stojim zahvaljujući opštini Vračar i vama koji ste tu ispred mene. Znači, ponosno stojim i mogu samo jednom riječju da vam kažem hvala. Znači, veliko hvala. Sve što mogu ujedno da dodam, a da budem kratak, da ne bi odugovlačio previše, je to da kada smo izgubili sve i kada smo ostali bukvalno na ulici sa porodicama, ženama, decama, mislim, sve izgubite, nemate gde i neko vas na ovakav način primi, Šuplja stena, daću primer Šuplja stena, pošto je moja porodica tamo, jedan od objekata koji je u vlasništvu opštine Vračar. Znači, primili su nas na jedan prelep način, praktično kao da smo dobili drugu kuću. Inače, u tom objektu i dan danas postoje 3 porodice koje su ostale posle svega i ja sam tu danas da se zahvalim 110 ljudi koji su tamo bili. Od tih 110 ljudi tamo je ostalo 3 porodice, jedna porodica 2 dece ima, druga ima 3 i moja ima 4. Znači, veliko vam hvala i kažem, ja ovde danas lepo stojim, niko ne bi rekao da sam iz Obrenovca, jel da? Znači, zahvaljujući vama, stao sam na noge i nadam se uskoro povratku kući. Još jednom, veliko hvala opštini Vračar i svim ljudima ovde prisutnim u moje ime i u ime 110 ljudi i još ko zna koliko ljudi koje ja ne znam.